posao na blogomaniji, take one. Je. Da ga šlag strefi. Pa evo prilike da za sve drugare, blogere i twitteraše na ovogodišnjoj blogomaniji gde pričamo o proizvodnji sadržaja, malo porazgovaramo o vašem sadržaju koji je nastao možda kao dobitna kombinacija posle dugo eksperimentisanja, evo? Pa da, 5 godina. 5 godina, dakle vi se 5 godina, da kažemo, družite i bavite se, to je krenulo sa noćnom smenom. Da, još kada, 2008. godine, ja mislim. Tako da, ta smo se nešto zaleteli. Prvo Nikola i ja, kasnije, znaš, nekad moraš. Mora da bude podmazano, mora da dođe i čovjek koji se bavi uljima, jel da? Jadnici molili su da dođem, ja nisam hteo, ja sam tada radio u Hollywoodu u jednom eminentnom studiju, ali na kraju sam ipak pristao da im pomognem, došao sam sa svojim ljudima i napravio sam im emisiju. I ostalo je istorija. I da. Nema veze. Ne, stvarno smo, ajde, počeli smo da radimo te skečeve tu negdje. Te 2008. godine i stvarno smo se trudili i sad i probaj ovo i probaj ono i imalo je to odziva. Imalo je to dosta i dobro je to išlo jedno vreme. Samo što mislim da nas je zaklao taj neki termin koji stalno meni, imali smo 1000 urednika. Znači svaki urednik koji dođe tako nešto prvo kao, znaš, ono ko što dođe u ovi... Ajde da pomerimo. Da, kad postaneš direktor bolnice, odmah kao okrećeš, znaš, i ono kao, vidiš, kao nije loše. To je prvo što smo radili, to je najvažnije. Da. I onda, znaš, tu nismo mogli nikako da se navatamo. Sad, bitno je za svaki uspeh i bitno je to neka stabilnost, onda non stop da ljudi, bitna je ta navika, Pa, pošto je blogomanija, naravno, posvećena digitalnom sadržaju, ono što je svakako primetno jeste da čim vi napravite, odnosno čim se pojavi epizoda na televiziji, ona odmah posle toga bude na YouTube-u i jako brzo stiče gledanost. Odnosno, vi sad proizvodite neki digitalni sadržaj koji nije samo na klasičnom mediju, nego mi svi možemo da ga pogledamo onda kada nama odgovara ili kada je, ajde ne znam sad, ne bio je loš i tužan dan, nego nisam pogledao posljednje 3 epizode pa ću da ih pogledam večeras. Kako na to gledate i kako zamišljate uopšte tu publiku koja od jedan put se podigne taj broj gledanja, odnosno viewova? Da li su to isti ljudi koji izgledaju na televiziji ili to neko ko je propustio ili su to neki ljudi koji prosto žele da vide best of? Da li razmišljate nekada o tome ko to sve gleda? Pa da. Ti, jel razmišljaš? Ja, ono što mogu da kažem definitivno, zaista, epizodu kada uradimo, i odmah pri čitanju možemo otprilike da provalimo da li će biti dobro ili loše. Dakle, vi možete da... Bolja ili jaj. Trudimo se da ne padamo, da držimo taj neki kontinuitet, sad koliko god, naravno. Se može. Nije moguće da svaka epizoda bude podjednako dobra. Ali definitivno ono što mi je pokazatelj, da zaista epizode koje smo mi, već na čitanju, skontali, smejali se i rekli ovo će biti dobro, da te epizode, odmah nakon puštanja na televiziji, internet publika tuče u neverovatnim količinama. Dakle, postoje one koje se brže prosto... Tako je. Dakle, 301 na kojem se, koliko sam čitao je zakuca YouTube. Ne, kada je epizoda zaista dobra, kao što je sad recimo bilo na Facebooku, na Narkomaniji i na nekim epizodama, 301 taj pregled koji YouTube kao drži kao neku relevantnu brojku posle koje ti dalje daje sledeći korak, on bude već za sat i po. Na epizodama koje su mlake, koje nisu tako smešne, to je oko 12.1, traje 301, znači broj pregleda traje oko 12.1, onda kasnije oni rastu. Definitivno. To je lakmus jedan, na kom ti možeš da vidiš šta je zaista... Šta je to što prolazi? I šta je to što je upaljeno. I da li vi onda prilagođavate sadržaj? Pa ne. Ne, zato što... Puno proizvodimo, ne možeš to tako. Da. Ovo je, ja mislim, jedina varijanta, ne znam koliko godina, da smo mi uradili, a to je zaista, pazi, pored svih porodičnih ličnih problema, kući, bolesti, nosa, kičme, slomljene ruke, noge, povraćanja i ostalo, nije reprizirana ni jedna epizoda. Dakle, mi smo u kontinuitetu 200, koliko sada? 260 epizoda, 260 dana je išla epizoda za epizodom. To je pomalo i suludo. To je sulud ritam, da. Pa jeste malo suludo, ali dobro je, mislim, u suštini da se vratimo na taj YouTube, mislim,
To je sjajna stvar, pošto ja gledam po sebi, ja ne znam ko može svaki dan da se nacrta u 5 do 7. To je bilo onda u doba, jel da, kad su naši stariji. Ja ću sad priznam, ja nisam nijedno gledao na televiziji. Pa to ti kažem, a Mada ti imaš ljudi koji tempiraju da gledaju. Okej, ali redko ko je u 5 do 7 kući. Mislim, ne kući, nego, znaš, zauzeci, daj ovo, daj ono. Viš da je tempo nenormalan, ono. Mi jedemo sutli još u 5 do 7. Ne, tako da u suštini YouTube je nevjerovatno. Mislim da to, kad si pitao, da to nije ista publika. Da nije ista publika koja je na televiziji. Ne. Pretpostavljam da ima nekog mislim, naravno, preklapa se negde i sve to ima, ali mislim da ima ljudi kao što si ti, znači isključivo uopšte i ne paze na taj termin. Ja čak i kad sam kući i kad je 5 do 7, neću okrenuti, nego ću sačekati kasnije pa ću pogledati na netu. Nemam pojma, to mi je udobnije, ono, ne znam. Aj sad da vas pitam, kad već proizvodite taj sadržaj, on je tu na netu dostupan. Pite njega malo. Ja svina, upravo sad sam teo da ga probudim. Nikola, hvala ti što si nam se pridružio. Da li osjećate nekad kajanje, ajde da kažemo, neka epizoda koja možda nije toliko popularna ili malo mlaka, da li biste se vratili i nešto promenili ili prosto ne, ajde idemo dalje, teramo? Pa, trenutno kakva je situacija, idemo dalje i teramo uvek, ali ne padamo puno, mislim, bar dosta koliko smo mi primetili. Neke iskoče, ono... Ja verujem da publika to negdje i oprosti, odnosno, pa dobro, ovo mi nije možda bila baš, ja sam čuo takve komentare, jesi pogledao poslednju kao nisam, pa dobro, onako je, ali... Ne, i to što svaki dan onda te izvuče, u stvari, mi smo nikad imali do sad, bar ja mislim 5, za redom koje su loše. Kako jedno, ako je neka malo sledeća... Ove nedelje mislim da je bilo 5 dobrih. Da. Vrhunski. Pogotovo što sam ja. Koliko mi je promenilo život? Ajde da krenemo od Nikole. Promenilo život to, ja znam da vas sad prepoznaju po ulici i ranije formati koji ste vi radili su bili emitovani, ali ovo je zaista nemerljiva, čini mi se, popularnost u odnosu na ono što je možda bilo ranije. Pa to su te sitne beneficije, da kažem. Ima i to, mislim, i to što te ljudi preposlikaš se stalno. Jel malo naporno, jeste? Nije? Pa nekad, nije, u principu nije, nekad, mene recimo to stalno govorim kad sam s decom, onda to, mala su mi deca i to ne volim da se slikam. Da, prosto onda da se izvadi slike da nisu slici. Ali u principu ima i puno tih, što se zove, nekad ne čekaš u redu, nekad te tako propuste, a niko se ne ljuti. To je super, tako da, ali da nam je drastično promenilo život, nije. Nije drastično? Nije. Drastično da ti se promeni život kad se obogatiš. Samo što to tamo na zapadu ide... Pa ne, na zapadu to ide zajedno, razumeš? I zato se tamo glumci drastično promene. Znači, ljudi. Mi nismo glumci. Pa da, mislim, bilo ko. Znači, on uredi neki film, to bude kao wow, ludilo, i onda on postane nenormalno bogat, onda počne da pije, da ima 4 žene, da vozi Bentley, razumeš? Ne plaćaš porez kao luci. I tako, ovako nema što da se promene, šta? Teramo. Prvi put me je kad mi je neko rekao kao, druže, u Ušću, pazi, u Beogradu, ja sam mislio, znaš, gde televizija Vojvodina je i... Mislim, mi moramo stvarno zahvaliti internetu veliku gledanost. Južno od Save i Dunava, jer televizija Vojvodina ne ide u kablu. Ali prvi put, znači još smo radili noćnu smenu, kada sam vas ja pozvao da radite sa mnom, u Beogradu parkiram auto u Ušću i tip koji pere na suvo, kola kao motor i ti si kralj, kao ovamo. Mačno, otko je u Beogradu? Znaš, tako da... Ako zna da sam kralj, da. Kada vezi zna da sam toliki kralj? Hajde da pitam nešto vezano za posao. Mislim, možda gledam moje ranije radove. Ja sam ranije radio, samo da vam kažem... Sa Ronom. Da, sa dosta eminentnim glumcima u produkciji Evil Angel. Vivid. Vido Terez Orlovski i Vivid. Titi Boj i ja smo... Ali ne, ajde skloni se. Ne. Nikola, ti si u poslu, ako ja imam dobre podatke, jeli, mislim da svi već maltene sve znaju o vama, ali ako se ja ne varam, ti radiš u jednoj marketinškoj agenciji, odnosno... Pa dizajn studij. Ali ima veze sa, da kažem, kreativnom industrijom. Da li ti je olakšano ili otežalo u poslu, da se neka vrata brže otvaraju? Pa neko ne dodirujemo se. Apsolutno nema, dakle, ne radiš sa klijentima, nego prosto u kreativnom si... Pa da, i mi smo to kao mali kreativni studio koji, dosta dobro radi. Došlo nekih do novih poslova od kako... Pa nije, samo bude, Dragan Torbica kad dođu klijenti, pa prepoznaju, pa onako budu prijemčiviji za pregovore, što je super. I onda on traži procent. A ne traži.
nismo prijatelji. Dobro. Sad, koliko ste vi zainteresovani da zapravo na neki način pokušate da monetizujete tu internet popularnost, odnosno i internet sam kao medij, društvene mreže. Dakle, mi sad imamo podatak da se svakog minuta na YouTube uploaduje 100 sati materijala. 100 sati, to je pred par godina bilo 36 sati, dakle to eksponencijalno raste. Ali mi smo to nekako promašili malo na početku, sad se grabimo pa pokušavamo. Čovjek je đavo. Smislite čovjek svašta. Ali definitivno to dolazi, to vreme i mislim da smo mi u tom smislu negdje uspjeli da taj neki televizijski format, pričali ste već o YouTube-u i o svemu, baš kao onako nekako jednako imamo emitovanje na TV-u, maltene za par dana bude jednaki broj gledalaca na YouTube, što je super. Sad, mi mislimo da bi trebalo to neko, da bi mi to monetizovali, trebalo da angažujemo neko ko zaista to radi i zna kako se radi. U ovom trenutku sad u publici koja ovo gleda sad na... Pa možda, evo, nek se javi. Da, ljudi, pomagajte. Mislim, ti znaš da podaci sa YouTube-a ne znače ništa U marketinškom smislu. Mislim, relativno dosta je to kod nas još uvek, kod nas se gleda gledanost kao pokazatelj svega, to je Biblija. Što velike marketinške agencije su... Koja opet po meni gledanost nije dobra, mislim. Da, možda nije realno zato što dolaze Pa sad su nešto menjali. kroz razne istraživanja, da. Ne, mislim, svakako bi trebali da se pozabavimo mnogo ozbiljnije sa tim internetom. Nekako nismo krenuli od starta. Ali dobro, mi smo prvi kojima je... Ti se onda pozabavi. Ti se pozabavi. Ti čuti. Dobro. Da li ste propili... Pazi, mi smo prvi kojima je, za koje je urgirano, to sam video na nekom blogu, da se stopira prikazivanje od strane Mr. Zebavancije i da se pusti na matičnoj kući. Mislim, to kao nije bilo mislim, ne znam, možda lupa. To je kao iskorak neki napred. To sam gledao kod ovog, da li je Mirko Jović iz SNO ili... Ili možda Mirko Almirović, ali nešto svakako. Dobro, sjajno. Prosto sledeće pitanje je kad možda se i klasična televizija jednog dana ugasi kao medij, pa budemo svi mogli da gledamo nešto. To mi čekamo. Jer onda ću ja njima da pokažem. Interesuje me prosto da li ste razmišljali da se možda raširi. Državni posao je svakako kao format najuspešniji. Sada stiče najvišu popularnost, da kažem, ima najveći broj pregleda. Da li ste razmišljali da treba da pravite još nešto, da možda pravite potpuno drugačiji sadržaj? Ono što se dešava na prvoj kod Ivana Ivanovića je nešto drugačije. Dakle, to su Srbi u svemiru. To je naš stari san. Da. Pa mi trenutno nemamo vremena. Mislim, nema šanse da bi uklopili još nešto. Plus. Ali imamo stalno ideje, razmišljamo uvijek. Da, mi imamo već jedno, dve, tri kao neke sitcom varijantice napravljene. Dobro, nećemo sad možda o tome, možda nije trenutak. Ali u suštini ne možemo ostaviti državni posao u momentu kad je najjači. Znači, mi to moramo sad isterati do kraja. Da, to je osadljeni konj koji galopira, jasno. Pa da, ne može sad kao aj sad da probamo nešto opet novo, pa opet da zagramo, mislim, stvarno, već smo prošli dosta kroz taj proces. Ali svakako da, to što kažu, imamo dosta ideja, imamo već i razrađeno šta bi moglo bude sledeće. I bilo bi šire to što kažeš. Da li ste gledali analitiku na YouTube, prosto statistiku pregleda? Da, gledao sam. I to je mahom Srbije, ali tako, ali da li ima tu i malo ljudi od preko, što se kaže? Da, dijaspora ima dosta. Ima čak iz Hrvatske dosta. Da, moguće je da u stvari apsolutno nema ni jezičke barijere, a nema ni ima i barijere u humoru. Šimunić piše da i on gleda. Spremno je odgledao. Neki pre mesec dana je bio drugar moj profesor na fakultetu, tu u Novom Sadu, i zove me, kaže, siđe dole, neko hoće da tu poznaje, siđem. Tip neki, on kao iz Zagreba, on je isto profesor na ekonomskom fakultetu i ono potpuno zna na pamet sve, da. Sad, tržište je takvo da to ne može ići tamo, ali što je šteta, ali dobro, nekako ćemo. Hoću da ti kažem, zato internet tu radi posao. Profesor jedan sa fakulteta sad ne znam tačno gde, ali su ovi moji bili kod njega, on je tip koji prevodi Kiš Pradilova na engleski. Titlo je. Znači, pazi, titlo je Kiš Pradilova. Da, ali ne znamo da to unovčimo i par puta smo mi nešto tu pričali, pa ko je šta čuo, u suštini treba da pitamo ljude kao vas, jel da?
da nam malo objasni. Pa, brate, ja ću ti sredim to, brate. Ne, nego stvarno ono kao, kako bi mogli, svi imaju drugu priču, ne može to u Srbiji, to može ovde, to može onda, tako moramo kod nekog ozbiljnog, već jednom da se nađemo i da se dogovorimo. Dobro, ja verujem da će dosta sad ruku da se podigne Pa, nadam se, javite se ljudi. Sjajno. Još jedno pitanje za kraj. Interesuje me koliko reagujete i da li imate vremena uopšte da gledate komentare na tim društvenim mrežama, dakle kad vi okačite sadržaj, uglavnom su oni pozitivni, jel tako? Da li to utiče malo na tebe? Utiče i kad su negativni i kad su pozitivni. Ja pogledam. Svi su mi savjetovali, nemoj gledati. Ne, zato što kod nas inače i na novim nekim infoportalima ljudi su skloni da komentarišu, tako zato što oni sede negde sa druge strane i svako ima svoje mišljenje. Niko ne može da shvati koji je posao to da se napravi. To prvo, ko nije radio tu stvar. Drugo, kako se zove, komentarisanje mora biti slobodno. Jasno, pa dobro, to je... Mislim, sad čitam to polemike u Danasu. Da li treba da se zabrani komentarisanje blogovanja? Mislim, uvek ćeš idiota, ima najviše. Koji će pljuvati stara rane. Ali u tih, ne znam, 100 nekih kretena ti ćeš moći da nađeš prave stvari koje zaista mogu da ti pomogu. Dobro, dakle, ti se baviš time. Ja imam za kraj samo da pojasnimo kreativni proces, pošto inače je Fokus blogomanije sadržaj, jer vi to sednete jednom nedeljno ili svaki dan sedete ili zapisujete, pretpostavljam da ne provodite mnogo vremena zajedno, inače tokom dana, svako ima svoj posao, ali tako? Ja uglavnom kada idem u klozet, ne. Pa uradimo svako 1-2 skeča i onda se nađemo jednom nedeljno. Pa ih razradimo. I razradimo, razmena, onda tu ide, u stvari najveći između nas. Ako ne valja, uradimo drugi. Svako kući smisli svoj. Znači, sad ti misliš, ja bi mogao da pišem, ne znam, nekom pečatu, ovom, onome. Krene to, dođeš sa tom idejom, napisano je sve, ali u suštini onda svi ulete. Možda ne bi trebalo to, možda bi trebalo ovo, ajde izmenimo kraj, i na kraju ga spojimo zajedno. Moram da kažem da nismo, dosta dobro savladavamo sujete međusobno. Što je, recimo, ja mislim, ogroman plus. Dakle, nemamo tu frku. Vi niste u ovom trenutku na Kopaoniku osim ovako digitalno prisutni, upravo zato što... hteli da dođemo. Eto prilike za sledeću, upravo zato što imate premijeru 29. svoje prve predstave i imali smo izuzetno čast i priliku ovde ekipa sa blogomanije da vidi kako to izgleda i to je stvarno sjajno. Ja sam baš pomislio u sred događanja koliko je to dobro, koliko vi zapravo stvarno funkcionišete kao tim. Možda nije trenutak za neki confession, odnosno priznanje, je li bilo nekad nekih problema, da li neko ima pravo veta? Jeste, bilo je problema dosta. Ima 2 glasa. Sad ima najviše problema. Vidite, znate kako, kada nađete nekog na ulici, uzmete ga, date mu hleb da jede i mleko da pije, sa svoje sise, to su ti ljudi koji vama, da kažem, ovako igraju. Ja ovako kad radim, njih dvojica igraju u krug. Ajde igrajte da snime ljudi. Ajde igraj. Možemo se. Dakle, svako imate zaduženje zapravo da svako napiše po 1-2 skeča i onda ih razredite i vidite da li ima mesa. Jel postoji neka statistika, procenat koji ide u đubre? Imamo i 4. scenaristu. Da, imamo mi 4. scenaristu. Mladena Rudarevića koji je tu isto. On je sa mnom radio u CKM-u. Rudarević? Rudarević mu je bio stric, ova njene tetka. Ja sam mislio da radi više, pa Rudarević. Rudarević, on je... Mi smo radili u CKM-u i radili smo... Dosta samo promocije. Dosta sam mu pomogao, isto i njemu, dao sam mu da tako kažem. Naučio ga da piše, da kuca u kompjuter. Ne, ali vidi, mora taj brainstorming i to neko kao međusobno šta ko misli. Mislim, kada napišeš tekst i dođeš na tu čitalačku probu, on može da kaže sasvim 10. stvar koju ja nisam ni pomislio, a koja tu legne kao šamar budali. Dakle, radi se i o improvizaciji. Da, ima. Pa da, ali isključili smo taj moment. Mislim, ne isključili, njega ima na samom snimanju, ali nekako hoćemo da odemo sa dobrim tekstom na snimanje, to je bitno. Znači da nikad ne ostavljamo ono, aj kao vidjet ćemo, kraj ćemo na snimanju. Znači uvek je ono završeno, znači tek kad smo zadovoljni sa tekstom, onda se naravno... Pa on mora imati punchline, znaš, onda ne možeš ti to improvizovati. Ne, morate da ga... Ti možeš između izlopetati neku priču to da prođe, ako završiš kako treba. Ali ovako, mislim dosta to sad u okvirima sve. Dobro, i evo za kraj samo da kažem još nešto o samoj predstavi. To si rekao treći put. Evo, pred sam kraj, četvrti take, pred sam kraj. Dakle, na samom kraju bih htio da vas pitam, dakle, 29. je premijera predstave i ona će kasnije, ona kreće po Srbiji, jel? Imate sve dogovoreno i samo živi u Novom Sadu.
to ne znamo još. Da li da okačimo celu na YouTube i da ona krene, odigrajte samo jedno, nemojte se maltretirati. Može i to nije. Ovo da monetizujemo, jeste čuli u publici? Vi što znate kako Da romantizujemo to. Evo, Torbica, ali pravi, zatim Varaga i tako dalje. Pa ne, imamo sad 5 predstava u Novom Sadu. To je do kraja godine i posle toga stvarno ne znamo šta će biti. Mislim, bit će predstave, samo ne isposao što, pošto mi radimo ovo zajedno sa pozorištem, to jest u pozorištu ovom, znači ne možemo to nekako mi Pozorište sami... malo teže, do Jagodine, do Beograda. Pa ne, nije to... Možemo u Rusiji veliki šipovi. Moglo bi. Ne, nego ne možemo mi sad to kao, ićemo vamo, ićemo tamo, to mora bude... Kamionima nose 1000 kilometara. Ajde igram. Odlično. Momci, šta da vam kažem, hvala vam. Želimo vam sreću, a ja verujem da su se u ovom trenutku su stigli neki mailovi za monetizaciju. Da, monetizacija. Klik, like, share. Hvala ljudi, lepo se provedite, pijte pivo. Sljedeće godine ja dolazim. Čuvajte se, ko paoničanke. Mi devojke izbrisa, kapio dotas. Ej, da mi je... Ja bih da pozdravim ove prijatelje moje ličane, Daneta, Torbicu i sina njegovog Zorana i mater, kako se rekao, Kornelija. Nadam se da ćemo se sljedeće godine naći na Kaponiku i da ćemo donijeti po kilo 2 base dobre iz Srba i Lapca Donjeg. Odakle i men mater, inače ne Mile Eustić. Prijatno Zorane, pozdravim Torbice sve.